Danas ćemo, kako je najavljeno, onima koji su podržali prvi subotički polumaraton uručiti plakete u znak zahvalnosti. Najavit ćemo također i drugi subotički polumaraton koji će se održati 2. septembra u nedjelju u okviru proslave Dana grada. Prošlogodišnji prvi subotički polumaraton pod nazivom Trči kroz istoriju bio je uspješan i u potpunosti je ispunio naša očekivanja. I u pogledu organizacije, a također i u pogledu broja učesnika i zemalja koje su učestvovali. Više od 500 učesnika iz naše zemlje i regiona promovisalo je zdrav način života, posticalo rekreativni sport i razvoj turističkog potencijala Subotice. Ostvarila se i želja Subotičkog udruženja Horizont, organizatora ove manifestacije, kao i Subotičke lokalne samouprave kao suorganizatora, da održavanjem subotičkog polumaratona naš grad uvrstimo u mapu atletsko-rekreativnog trkačkog sveta. Na naše veliko zadovoljstvo, Atletski savez Srbije uvrstio je subotički polumaraton u jedinstveni kalendar atletskih takmičenja u Srbiji za 2018. godinu. Subotički polumaraton, kao što smo i obećali, će postati tradicionalna manifestacija koja će se održavati u okviru obeležavanja Dana grada, i lokalna samouprava će i u buduće podržavati. Uverenju da će ovogodišnji polumaraton biti uspješan, zahvaljujem se svima koji su aktivno bili uključeni u realizaciji ovog za naš grad veoma značajnog projekta. Mislim da bez lažne skromnosti možemo reći i na osnovu ovog spota da je prvi subotički polumaraton bio jedan od najuspešnijih, najboljih manifestacija, ne samo sportskih, u Subotici u posljednjih nekoliko godina. I sportsko udruženje Horizont želi da se zahvali svima koji su na bilo koji način pomogli organizaciju prvog subotičkog polumaratona. Mi smo rekli pre nekoliko mjeseci, pre više od pola godine sada već, kada smo najavili prvi subotički polumaraton, da Subotica ima šta da pokaže trkačkoj zajednici, da imamo najlepšu trasu u Srbiji i da se nadamo tome da će ovo biti jedna uspješna manifestacija. Uz pomoć sponzora, svih javnih preduzeća i pre svega grada Subotice, mislim da smo uspjeli na tome. O tome govori i podatak da smo imali oko 500 učesnika na trci od 5 km i trci od 21,1 km. Ako računamo i dečje trke koje smo organizovali zajedno sa udruženjem Active Kids u sklopu prvog subotičkog polumaratona, onda možemo doći do cifre od blizu 800 učesnika prvog subotičkog polumaratona. Znači, ostvarili smo ono što smo najavili, ostvarili smo ono čemu smo se nadali, rekli smo da Subotica zaslužuje da ima svoj polumaraton i Subotica ima svoj polumaraton od prošle godine. Želimo da najavimo organizaciju drugog subotičkog polumaratona koji će biti isto 2. septembra kao što je bio i prošle godine. Poklapanje datuma je zbog toga što ćemo trku ove godine pomeriti za nedelju, zbog toga da bi građani koji ne učestvuju na trci imali što manje problema u danu kada se održava trka, ili jednostavnije rečeno da bi bilo što manje gužve u saobraćaju, zbog toga će ove godine u nedelju biti organizovana trka. Imamo današnjeg dana novi sajt polumaratona, to je subotičkipolumaraton.com, ako se ne varam. I otvorili smo prijave i vrlo sam radostan zbog toga što mogu reći da, bez obzira što još ništa nismo u medijima najavljivali, pošto to sada činimo, ja sam gledao danas oko 11 sati i već imamo 3 prijavljena takmičara za drugi subotički polumaraton 2. septembra bez bilo kakve reklame. Znači, ja se nadam da ćemo imati i ove godine uspešan subotički polumaraton. Ja bih sve ovo sad da kažem i na mađarskom jeziku.
Üdvözlök mindenkit a Szabadkai Filmmaraton támogatóit, akik munkája támogatása nélkül nem jöhetett volna létre az első Szabadkai Filmmaraton. Több mint fél évvel ezelőtt azt mondtuk, hogy egy sikeres filmmaraton szeretnénk szervezni Szabadkán, hiszen Szabadka megérdemli saját filmmaratonnal rendelkezzen, ugyanis meggyőződésünk szerint nekünk van a legszebb futóútvonalunk, a legszebb városunk. És erre alapozva abban bíztunk, hogy sokan fognak Szabadkára érkezni szeptember 2-án, 2017-ben, és sokan futnak majd a történelmen át, ami a hivatalos jelmondatunk volt, és azt gondolom, hogy maradni is fog, hiszen megfelel kifejezi a Szabadkai Filmmaratonnak a lényegét. Elmondhatjuk így utólag, hogy amit ígértünk, azt beváltottuk, betartottuk. Több mint, vagy közel 500 résztvevője volt az első Szabadkai Filmmaratonnak az 5 kilométeres, illetve 21,1 kilométeres távon. Hogyha mellé vesszük a gyermekfutamokat is, amelyeket az Active Kids Egyesülettel közösen szerveztünk, akkor közel 800 résztvevőről beszélhetünk az első Szabadkai Filmmaraton keretében. Ez a mai alkalom kitűnő lehetőség arra, hogy megköszönjük a támogatóknak, a közvállalatoknak és mindenek előtt a városnak, hogy támogattak bennünket abban, támogatták a Horizon Sport Egyesületet abban, hogy létrejöjjön az első Szabadkai Filmmaraton, és szeretnénk bejelenteni, hogy az idén is lesz Szabadkai Filmmaraton. Szintén szeptember 2-án lesz, áttettük vasárnapra, hiszen azt szeretnénk, ha azok, akik nem futnak, azok a szabadkaiak minél kevesebb kellemetlenséggel megúszhatnák ezt a napot. Egyszerűbben fogalmazva, azt szeretnénk, ha minél kevesebb gond lenne a közlekedés illetően, ezért raktuk át a versenyt 2-ára. Új honlapja van a Szabadkai Félmaratonnak, szubaticsipolomaraton.com. Van magyar változata is a honlapnak természetesen, amely ugyan még nem indult el, hiszen a fordítás folyamatban van, de a lehető legrövidebb időn belül magyar nyelven is minden tartalom elérhetővé válik. És a mai nappal elindítottuk a nevezés lehetőségét, és nagy örömömre szolgál, hogy mindenféle bejelentést megelőzően már ma 11 órakor 3 résztvevője volt a szabadkai, második Szabadkai Filmmaratonnak, tehát már 3-an neveztek a második Szabadkai Filmmaratonra. Prejme gošto pređemo na podelu plaketa, ja sam se svima zahvalio i sponzorima, i gradu, i javnim preduzećima, i svim javnim službama, ali nisam rekao, a želeo bi ovom prilikom, pošto jedna mala ekipa organizuje subotički polumaraton i želeo bi da se zahvalim svim članovima organizacionog odbora, odnosno članovima sportskog udruženja Horizont, Kristoforu Bogdaniću, Žiki Saviću, Damiru Duliću, Jovici Iliću i Nenadu Bogaru, što su jako puno radili u interesu toga da imamo polumaraton u Subotici, jer naš grad to zaslušuje.